Pa, često u muziku dođe i poezija, vezano je to jedno za drugo. Naravno, da, lepa reč, jel? I s jedne i s druge strane. Konkurs za 10. Međunarodni festival poezije Sremsko-Karlovački pesnički brodovi je otvoren. Svi koji žele da se predstave svojim autorskim pesmama mogu da se prijave, a naša Katarina Sivčević proverava kakvo je interesovanje ove godine. Katarina, do kada zapravo traje konkurs? Konkurs će trajati do 15. juna kada će svi zainteresovani moći da se prijave i predstave svojim autorskim numerama, a nešto više o detaljima oko samog konkursa reći će nam predsednik udruženja SK Art Boban Đavrdanović. Dobro jutro, Bobane. Dobro jutro i vama i gledalcima. Baš lepo što ste došli evo kod nas u Sremske Karlovce. Kažite mi, koje uslove treba da ispune svi oni koji žele da se prijave na konkurs? Konkurs je standardne forme, znači mora biti temat da se odgovori na temu koja će ove godine biti posvećena Branku Radičeviću. Naime, da napomenem da je do sad bilo uvek dve teme, jedna posvećena Branku Radičeviću, jedna Dušku Trifunoviću, ali u susret 200 godina od rođenja Branka Radičevića mi smo odlučili da ove godine bude samo jedna tema, tako da će ljudi, oni koji zainteresuju moći već od ponedeljka da vide koja će to biti tema i konkurs traje do 15. juna. Uslovi su standardi da se drže teme koja je predviđena i naravno da popune na tehničke stvari, da uslove za te tehničke stvari ispune što se tiče samog pisanja, da ne smiju biti duže od ne znam koliko, to će sve vidjeti u konkursu, da mora biti u Word formatu i tako te neki standardni uslovi, praktično ništa, nešto posebno, nismo previše zahtevni, pogotovo što je to međunarodni konkurs. I očekujemo da će ove godine biti značajno više i dosta smo imali dosta iz različitog krajeva sveta. Očekujemo ove godine će baš biti malo što kaže više nego što je i dosta bilo. A kako zapravo mogu zainteresovani da se prijave? Kao i svake godine, uvek prvo objavimo na našem Facebook stranici SK Art, udružaj, odnosno ima i stranica Pesnički brodovi. I uglavnom po ovim portalima i štampi koje su posvećene umetnosti, književnosti i tako da, već ja verujem da iz godine u godinu imamo dosta ljudi koji svake godine se ponovo vraćaju i ponovo konkurišu. Oni će znati, oni koji prate poeziju i konkurse što se tiče poezije, mogu zaista da vrlo lako dođu do samog teksta konkursa. Ali, kažem, mi ćemo to probati, bit će najavljeno i kroz štampu, kroz neke TV emisije, radio emisije, tako da mislim da će se to čuti, da će oni imati prilike da oni koji prate to moći da i pronađu gde treba. Rekli ste da očekujete veće interesovanje ove godine. Evo, kažete nam prethodnih godina, koliko bude prijavljenih kandidata? Pa iz godine u godinu se to povećava. Prošle godine smo imali nepunih 300, što je za festival poezije po meni zaista onako zavidan broj učesnika. Naravno, kažem što mi iz godine u godinu imamo iz Australije, iz Japana čak dobijamo, da ne kažem, Evropu, Kanada. Tako da ima dosta, naravno region je najviše zainteresovan iz regiona, dosta dobijamo od Makedonije, Hrvatske, Crne Gore, Bosne. Tako da mi je to drago da je, eto, taj na neki način da ovaj region, da ne kažem bivša država, kroz poeziju i umetnost se objedinjuje i nalaze zajednički interesovanja kroz umetnost. To mi je drago. Pored ovoga, vi držite i radionice za sve one koji žele da naučite sviraju gitaru. Pa evo, recite nam kako izgledaju te radionice? Radionice su zamišljene tako da ne liče puno na muzičku školu. Mi zapravo, smisao i cilj ove radionice je da deca zavole muziku, bez obzira na talent i koliko imaju talenta, da nauče da se oslobode stresa i trauma prilikom javnog nastupa, da nauče da sviraju i pevaju za svoje društvo, za sebe, tako da im bude zabavno. Muzika je po meni nešto što nas i zauvek drži i decom i mladim. Tako da su to praktično više kroz druženje mi učimo da sviramo i da pevamo. I upravo iz tih razloga ja sam ove godine, naše udruženje organizuje krajem juna jedan kongres koji je posvećen upravo tim radionicama, međunarodni kongres. Pa se nadam da će tu biti dosta, znači to je otvoren i za
posetioci, za zainteresovane i za sve one koji se bave tim radionicama, što se tiče, koje su posvećene deci, muzičkih pre svega. Moram samo još da ne zaboravim da izrazim zahvalnost i da već 10. godinu, znači ove jubilarne godine, mi imamo stalnu podršku naše opštine Sremske Karlovaca i zaista je to lepo i drago mi je zbog toga. I ove godine nas je, eto, jubilej 10. godine, nas je podržao Sekretarijat za privredu i turizam i naravno i ovim putem se i njima zahvaljujem. Lepo je da se razmišlja o mladima, o budućnosti našoj, eto, tako da mislim da je to nešto što šta je lepše od ovih dece koja su vesela, pevaju, sviraju i smeju se. Recite mi, da li su te radionice otvorene samo za decu ili i stare generacije mogu da prisustuju? Naravno, kao i ova naša radionica otvorena je za, imamo mi ove đake, da kažem, koji su i srednjoškolci, od 30 godina, tako da je ovo otvoreno za sve, čak i penzioneri, ako mogu, neka dođu. Hvala vam na razgovoru. Hvala i vama. Eto, čuli ste, dragi gledaoci, sve detalje o konkursu, ali i o radionicama ukoliko želite da se oprobate u sviranju gitare. A sa nama su danas ovde i Nađa i Mihajlo, učesnici na radionicama. Nađa, kaže mi, kako si zavolela gitaru? Pa jedan dan došla sam kod moje drugarice na čas da vidim kako to izgleda. Videla sam da ona svira bubnjeve i jako mi se svidela. Krenula sam i ja da sviram, međutim uz bubnjeve išao još jedan instrument. Ja sam izabrala gitaru i vremenom odlučila sam se samo za gitaru. Hvala ti, Nađa. Mihajlo, reci mi, koliko ti je bilo vremena potrebno da savladaš tehnike sviranja? Pa kad sam bio mlađi, trebalo mi je 3-4 časa, sada već manje, ali za teže kompozicije treba i više vremena. Koliko ti je najviše bilo vremena da savladaš jednu kompoziciju? Po otprilike mesec dana. Hvala ti, Mihajlo. Dragi gledalci, čuli ste i nešto od redovnih posetioca ovih radionica, a za kraj ovog uključenja možete poslušati jednu od numera koja se vežba na ovim radionicama. Kako smo uživali u ovoj fantastičnoj izvedbi.